Dame i gospodo, poštovani predstavnici medija, po novom zakonu o sistemu plata, svi radnici na odsustvu zbog bolesti primaće 65% od najniže zarade ili svega 13.000 dinara. Novim propisom u potpunosti će biti ukinut minuli rad. Na gubitku će biti i oni radnici koji postanu tehnološki višak ili kojim slučajem dobiju otkaz, a nažalost svih nas njih je sve više. Ne želimo da jedini faktor za donošenje zakona bude maksimalna štednja na teret zaposlenih. Zbog toga mi srpski radikali očekujemo da svi akteri uključeni u ovaj zakonodavni proces još jednom preispitaju predložena rešenja, jer se očigledno mere predviđene ovim zakonom idu direktno na štetu građana. Srpska radikalna stranka se oštro protivi ovom predlogu i smatramo da postoje drugi načini štednje budžeta. Ukidanjem agencija koje se finansiraju iz budžeta, zarada za budžet bila bi mnogo veća od ona koja se postiže smanjivanjem plata i penzija. Uvođenje carina za robu iz Evropske unije značajno bi se povećali prihodi u budžetu. I za kraj bih da istaknem da se polako bliži dan kada će građani Republike Srbije biti u prilici da biraju. Nije tačno da su svi isti. Velike su razlike, a odgovornost je na svima nama.